Ako se još niste odlučili. Uz Tomislava Nikolića stao je veliki broj i manjinskih zajednica i javnih ličnosti i veliki broj političkih stranaka, a tu je, možemo reći, i prava srpska levica. Da li bih pogrešila kada bih tako rekla, gospodin Aleksandar Vulin? Ne znam da li ste pogrešili, ja sebe doživljam kao levičarom, a da li me tako doživlja Srbija, to morate pitati Srbiju, ali partija čiji sam ja član, Socijalistička partija Srbije, nažalost na ovim izborima se nije pokazala kao prava levica i ja sam zato večeras ovde da pokažem i da dokažem da levica ume da prepozna onoga ko se bori protiv privatizacije i protiv NATO pakta i protiv imperijalizma i protiv globalizma i protiv svih onih stvari koje su nama prirodni protivnici, prirodni neprijatelji i da mi kao autentični levičari ne možemo da pravimo saradnju baš sa svakim. I da ne možemo da smatramo da je isto onaj ko je protiv NATO pakta i ko nas gura u NATO pakt. Ne možemo da razumemo da Socijalistička partija Srbije može da bude indiferentna i da bude sasvim svejedno da li će pobediti Nikolić ili Tadić. Meni nije svejedno, zato sam večeras ovde i nadam se da će kandidat opozicije pobediti kandidata režima. To je posao opozicije i bilo bi krajnje vreme da već jednom naučimo da se čak i loša vlast može smeniti. Pa kada smenimo tu lošu vlast koju predstavlja Boris Tadić, onda će doći vreme u kome će Srbija biti normalna i civilizovana zemlja, gde će postojati i levica i desnica, gde će se raspravljati, svađati, gde će sindikati biti moćniji od političkih partija, a pogotovo od bogataša i tajkuna, i gde ćemo moći da se raspravljamo svojim programima, ali se nećemo raspravljati da li je Kosovo deo Srbije i nećemo se raspravljati da li ćemo ratovati u Afganistanu i Iraku. Moram da vas pitam, pretpostavljam da ste juče gledali TV duel Tomislav Nikolić, Boris Tadić. Kako je vaš ocen? Pa kad bi Ken mogao da govori, ja mislim da bi to bio glas Borisa Tadića. Tako da nisam bio impresioniran aktuelnim, trenutnim i nadam se odlazećim predsjednikom. Lično mislim da je Tomislav Nikolić bio bolji, bio je konkretniji, govorio je ono što misli, bez neke velike pripreme, jer ja i ne mislim da se za to nešto puno treba pripremati, a Boris Tadić je pričao svoju priču bez obzira šta njegov sagovornik govorio i na svako pitanje imao samo jedan odgovor: mi idemo u Evropu. Pa dobro, evo idemo u Evropu, već 8 godina putujemo u tu Evropu, ali bojim se da od tog putovanja sa ljudima koji su nam navukli sankcije na vrat zbog šverca šećera, a ne zato što su branili svoj narod preko Drine, neće biti ni Evrope. Hvala vam najlepše.